U martu prošle godine snimio sam vam priču o Milanu Vasiljeviću, poznatom kao Goštak iz Beograda, koji je tada živeo sam u napuštenom selu Šatra. Od tada se mnogo toga promenilo. Danas Milan više nije sam, pridružila mu se supruga Jovana, koju ste već upoznali na kanalu. A sada su se kao porodica upotpunili sa malom Kalinom, njihovom četvoromesečnom ćerkom. Ono što ovu priču čini još posebnijom je da je Jovana rodila Kalinu kod kuće, baš kao što se nekada radilo, vraćajući se korenima, tradicije i života u skladu s prirodom. E pa Milane, hoćeš ti da kažeš gledalcima zašto sam opet kod tebe? Pa zašto si kod mene? Pa došao si da se pripremamo za to kumstvo i za sve lepe stvari u mom životu, nadam se i u tvom. Pa rodila nam se naša ćerka Kalina kod kuće, rodilo se dete u Šatri posle 40 godina, moj otac se ovde rodio u ovoj kući pre toga i sada naše dete. Mi se nalazimo na istom mestu gdje smo bili pre manje od godinu i pol dana. Pa da, ovde je sve počelo, tako? Tako je, i zato smo se vratili opet na istu lokaciju da krene ponovo neki novi sad period da krene u našim životima. Možda nam je ovo mesto talično. Pa, meni jeste 100%. Šta ima novo? Kakvih novosti ima? Pa eto, najveća novost je što smo proširili našu porodicu, što smo dobili ćerku koja je plod naše ljubavi, što se meni ostvaruje sve ono što sam pričao ovde na videoklipu. Evo, mogu se setiti ovde kad smo sedeli, šta sam ti rekao, da ovde samo nedostaje dečija graja i sad je moj san je komplet. Ali za sad je samo dečiji plač bez dečije graje. Da, dobro, to si upravo, da. Sve to... Sve to vrsta dečije graje. Vidim, i put su ti sredili. Ja ovom prilikom moram da pohvalim jednog čoveka koji je zaslužan zato što se ovaj put realizovao. Znači, mnogi su nešto obećavali ovamo, onamo, sa raznih mesta, a moj rod Radoš, gospodin Radoš, puno pozdrav ovog puta za njega, je jedini čovek koji se angažuje oko toga i zbog toga je ovaj put popravljen baš kad si ti dolazio, video si ovde mašinu. Puno pozdrava za Radoša, mnogo mu hvala. Vidim, imaš plastenik, imaš pčelice. Da. Imaš i još nešto novo. Pa, to je, svašta ima novo nešto, ne znam ni ja sad šta bih sve rekao, eto. Za sad je realizovan i taj plastenik, on nam je izvor sad ovde hrane. Malo kvalitetnije uzgoja kako smo mi to hteli, malo da izbegnemo ove kisele kiše, ove ljute, šta se ovo dešava. Imamo pčele i tako guramo napred, polako. Širimo porodicu, širimo imanje, širimo... Ima kokošaka dosta. Prebacili smo se na živinarstvo. Do sad preko 100 komada. Nadam se sledeće godine da ćemo moći da ponudimo ljudima prava prirodna domaća jaja. Evo, pogledajte ovde. Gde živimo potpuno u netaknutoj prirodi. Gde kokoške stvarno žive onako kako treba da se živi prirodno. Pa eto, moćemo da ponudimo, nadam se, od sledeće godine već domaća jaja ljudima. Hvala Bogu. I voće je ove godine rodilo lepo. Jeste, ove godine voće rodilo lepo, s obzirom na prošle godine nismo imali ništa, ja sam Bogu zahvalan, ima nekih 50%, bit će dosta, ima dosta. Od jeseni, pretpostavljam da ćeš moći da ponudiš i jabuke, kruške, ljudima koji naravno mogu da te kontaktiraju preko tvog YouTube kanala Planinska magija, pretpostavljam da će biti još nekih domaćih proizvoda. Tako je, do sad smo imali neku praksu da kada rode kožare, ove naše prirodne najbolje jabuke po meni, koje su izuzetno pogodne i za ljude koji imaju problema sa šećerom, do sad je bila praksa da im ja šaljem to za Beograd, eto, može biti i ove godine, može svako da nam se obrati, ako bude želeo pa ćemo dogovoriti neki transport i nešto. Počeli smo da se bavimo svime što nama olepšava život i olakšava, kao što na primjer prirodna kozmetika. To nam sad omogućavaju ove naše pčele ovde takođe. Možemo da izvijemo malo pčelinjeg voska, da pravimo neke prirodne preparate i skupljamo ovo naše lekovito bilje, da iskoristimo pun potencijal ove netaknute prirode koja je po meni nepravedno ovde napuštena i ovako, da bi mogli približiti malo ljudima u gradovima. To
možemo u neku vidu nekih proizvoda. To žena je počela se zanima sa tim, pravi zaista neke prirodne preparate, prirodne kreme, mi to sve koristimo, uživamo u tome, pa što da ne, da podelimo to sa još nekim. Ajde se vratimo na početak, pre našeg upoznavanja, čuli smo se porukama, razmenili smo par poruka i vrlo lako smo se dogovorili za snimanje. Reci mi, kakvu si ideju ti imao u glavi, šta će se izdešavati, da li si imao strah od kamere, neku dozu srama, da li je bolelo, kako možeš li nekako da motivišeš ljude da se jave, da vide na tvom primjeru da se tvoj život promenio na bolje? Pa mogu da kažem jednu stvar što se tiče toga. Kad smo se dogovorili da dođeš i to, ja sam bio nabeđen, hrabar, da nemam nikakve probleme pred kamerama. Kad se snimao prvi put, imao sam neku blagu tremu, a moj stav o celoj toj priči je da ti koji se baviš snimanjem ovakvih stvari, ovakvih sadržaja, koji su za mene kvalitetni, ja takve stvari želim da gledam, želim da me zanimaju te stvari. Voleo bi da moja deca takođe gledaju takve stvari, za razliku od svega što ima se ponudi danas. I onda smatram da te ljude koje ti izabereš i koje ti pozoveš da pričaju, ja im savjetujem da bez srama nastupaju i da pričaju o nekim časnim stvarima, o nekim lepim stvarima. O čemu mi pričamo? Mi pričamo o prirodi, o porodici, o deci, o napretku. Eto šta se meni desilo posle tog snimanja. Znači, ja sve što sam rekao u tom klipu, meni se ostvarilo. I ja mislim da je bilo nemoguće da se to nije desilo. Ko bi mene mogao da vidi, generalno, razumeš, živim ovde, ne idem nigde. Eto da iskoristimo tu mogućnost što imamo ovo savremeno moderno doba i ovu tehniku i internet, da se podele neki lepi sadržaj. Ljude koji ti biraš da pričaju, generalno imaju samo neke lepe stvari da pričaju. Mislim, šta su lepe stvari, to što smo pomenuli, eto, porodica, domaći proizvodi, zdrav život, lepota života. Za mene je to esencija života sve. I eto, prosto bih posavetao svakog ko ima šta da podeli, da podeli sa ljudima. A svako ko radi nešto časno, pošteno i poljoprivrednik svaki na selu koji se uopšte opredeli za ovakav život je za mene častan čovjek. Da, mi u stvari moja promocija je tradicionalne vrednosti neke, da se održe i da se vrate neke tradicionalne vrednosti kao što je nekada bilo. Da budu puna sela, da bude mnogo više poštovanja među ljudima, razumevanja, empatije koja se skoro izgubila kod nas. Tako je, i pošto si ti opredelio se za tako hrabar potez, da promovišeš takve stvari koje su recimo malo manje interesantno, nekih budalaština, jel te, pa čak i ja kao zalažem se za te prave vrednosti, ali će nekada me privuče budalaština u dokolici. Bilo bi dobro da i ljudi prepoznaju to i da daju svoj doprinos i toj tvoj priči tako što će se odazvati da kažu kad već imaju šta da kažu i da podele, jer ljudi to vole da gledaju. Meni se dešava da me sreću ljudi i van ovog grada kad nismo ovde, da me prepoznaju na ulici i da imaju samo pozitivne stvari, da mi kažu pozitivne stvari, kao pratio sam kanal Povratak na selo, video sam šta snimate, meni je to super, ja mislim da je to lepo, ne znam ko može nešto negativno uopšte da kaže ovakvoj priči, mene to zanima, mislim. A onda ćemo opet se vratimo na početak i posle objavljivanja prvog videa sa tobom, kakvi su bili komentari, koja će ti doći gore, da. Svakakve neke negativne stvari su ljudi pisali, ali to je, hvala Bogu, mnogo manji broj od onih pozitivnih komentara, tako što je. Me raduje. Tako je. Da se negdje duboko u ljudima još postoje te tradicionalne vrednosti. Da, tako je. Ja mislim, imam pozitivan osjećaj povodom toga da sve više se to prepoznaje i sve se više traži. Pa čak i ako ljudi neće da pričaju da im se to dopada, malo krišom gledaju i to i... A zašto drugo da živimo, čovječe? Evo, pogledaj ovo, pogledaj ovo, pa da imali veće radosti nego da sam ja ovde na svom imanju, da sam pronašao ženu uz pomoć upravo tebe. Zato sam i odlučio da te okumim, eto. Hvala ti, dosta mi je više kustava, neću više da kumujem. Mislim da... Šalim se, naravno. Mislim da je to sve prelepo. Mi nema, ovde nema ništa negativno, ovde nema ništa što ne bih voleo da pokažem svom detetu u celoj našoj priči, čak šta više, mislim da svi treba to da koliko toliko promovišemo, da se vraćamo u tom zdravom životu, jer takva su vremena da nas sve gura u neku užurbanost, u neku nervozu, ja sam ovde pronašao svoj mir. Ja verujem da mnogo ljudi mašta i čezne u svom miru. A reci mi, taj materializam koji postoji danas u narodu, da li ti nedostaje nekada ta materijalna strana?
ta materijalna strana mi nedostaje nikad kad sam ovde. Sad ću vam reći kad se to dešava. Dešava se, sad smo skoro bili, pozvani se moj brat, bili smo na moru u baru. Bilo nam je lepo, bili smo 2-3-4 dana. I onda kad si tamo, kad izđeš malo odavde, malo te taj komfor ušuška, tamo gledaš ljude, smeju se, ono. Međutim, čim sednem u auto i čim krenem kući, ja ne mogu da dočekam da se vratim ovde, jer ovde sve što ja imam je meni dovoljno. I sve što ja ovde imam, ja sam prezadovoljen. I sve što ja ovde steknem i sve to polako i sporo ide, ali svaki taj korak je prelep. Ja o svemu tome uživam, ja ne bi nikad volao da je to drugačije. I ovde sam naučio da nisi ti bogat ako imaš puno, nego si ti bogat ako ti malo treba. Što tebi manje treba, ti si bogati čovjek. Neka ima i ti, ali ako ti ne treba mnogo, onda si bogat čovjek. Sreće se ne kupuje novcem. I dosta ljudi kaže, a bolje da plačem u novom Mercedesu nego da plačem u novom Jugu. A zašto bih plakao? Zašto bih plakao? Da, ajde krenemo od toga, zašto bih plakao? Da, zašto bih plakao? Da. Ajde da budem srećan i da jahaću konja, ići ću peške, ali ajde da budem srećan i zadovoljan. Tako je, tako je. Pa, plakao bi sigurno u životu kad bi stalno bavio posljedicama. Međutim, kad prevagneš na tu stranu gde počneš da se baviš uzrokom, onda shvatiš da je besmisleno baviti se posljedicama. To su bez veze priče. Da li se možda sećaš u komentara ispod tog prvog videa, opet se vraćam, stalno se vraćam na taj prvi video koji je okidač svega ovoga. Da li je postojalo neko pitanje, najčešće, šta su ljudi želeli da saznaju, da vide, da li se sećaš toga? Pa šta, ljudi su, prvo želeli su ljudi da saznaju ono što si pomenuo, da ću se ja ikad ovde oženiti. To je bilo prepuno, eto tih što si rekao, jedino negativnih komentara je bilo to. Bilo je da ću ja ostati ovde, to je isto bilo. Rekli su, ma njemu tu malo lepo, on će se pokupiti i izbrisati kad vidi on kako je to, znaš. Kao ti što znaju kako je to, oni su za brisanje odavde. Ne. Hoćeš reći ljudima, zašto niste nešto puno aktivni sad na vašem kanalu, zašto ne snimate? Pa, to lako ću odgovoriti na to pitanje. Prosto, nismo mogli ni da zamislimo kolika je obaveza gajiti dete na selu, kad ste sami potpuno, eto. Možda prvi put u životu bih rekao kad sam ovde, kad bi samo bila neka komšinica malo da pridrži dete na 15-20 minuta. Eto, prosto, dešava nam se to što malo ljudi poznajemo, tako da retko koga i možemo i da pitamo i za savjet i da se s nama saosjeća kako je to gajiti dete potpuno samo ovako na planini, kad nema nikog malo da pomogne ovako onako, i onda dolazi do zakrčenja sa obavezama, ako to tako možemo da kažemo, prosto se ne stiže da se uopšte razmišlja na kreativan način trenutno. Znači, toliko smo sluđeni oko te priče i toliko smo duboko u tom našim novim ulogama roditeljstva, da treba postići to, treba postići i to, treba postići i manje, da se ne zapusti što šta, ali ne stiže se. I onda prosto u toj celoj priči ne nalazimo trenutno motivaciju da snimamo nešto, nekako smo se tako kao sakrili s tim detetom. I neko bi rekao, vidi, ovdje ste vi u nekoj sekti. Ali još jednu stvar koju nismo čak nikada to nismo objasnili ljudima, ti se vratio na veliko kompletno domaćinstvo. Sem kuće koju si imao od dede, ti si imao i poljoprivredne mašine. Tako je. I ogromno, ogromno imanje koje je od par hektara, koliko, 6-7 hektara? Pa oko 7 hektara obradive zemlje. 7 hektara. Bez šume. I to je jako velika površina, jako veliki broj voćki, svega jako puno. I to su jako velike obaveze. Jeste. Domaćinstvo je jedna velika, ovoliko domaćinstvo je jedna ozbiljna fabrika na otvorenom. Jeste, jeste. Ovo je jedna ozbiljna fabrika na otvorenom koju pokreće samo ljubav prema tom poslu i tradicija trenutno. Znači, nema tu neke velike motivacije u vidu materijalnog dobra, nekog specijalnog, ali ima za život, da se živi lep život i pokreće ljubav samo prema tome i ovakvom životu. Pa, a šta bi, ja ne razumem ljude, šta će da radiš sa selu ako nešto ne radiš? Znači, ja vidim ljudi vole da dođu, a da ne rade ništa, volim i ja, ali lepo i kad se radi nešto, lepo se ispuni čovjek kad nešto obavi od posla. Pa treba imati volje i vremena za obrađivanje
toliko zemlje, kažem ti, to je sve meni izgledalo i navikao sam se to da radim, a sad, od kad imamo obavezu i prema detetu, to dobija neku novu težinu, mogu slobodno reći, jedan pravi izazov. Možda smo mi, što bi se reklo, malo razmaženi, mi generacije, mada ja opet ne bih rekao, ja kad slušam i stare kako oni to, ali njih je tu bilo po desetoro čoveče, po kući tu, nikad nije, niko nije bio sam. Da je bilo uvek puno ljudi. Tako da, eto, to je, za sad nam je to najveći izazov. Veći mi je izazov da budem roditelj ovde, nego da održavam imanje. Ali to je prelepo, nešto najlepše. Ali sloboda nema cenu. I ako ima, koja je cena slobode? Cena slobode je da žrtvuješ svoj komfort, pre svega. Tu neku komfort zonu. Cena slobode je da probiješ te barijere straha koje ti svi nameću. Ja mislim da mnoge strahove koje imamo su nam samo nametnuti, nisu baš svi realni. Strahovi koje gajimo u egzistenciji, jao kako ću ja kad nemam gde ja kupim leba, jao kako ću ja ako nemam stalna primanja. Ja vidim to se dešava i ovde s ljudima ovde u okolini koji žive na selu, a traže neki drugi vid zarade, zapuštaju svoje imanje jer u poljoprivrede ne može da se živi, kako kažu. I rekao bih da je čudno, ali obično mi tako koji se odvažimo iz grada da dođemo ovde, mi smo nekako hrabri u tom vidu da uspemo da se bavimo samo poljoprivredom i da živimo od prirode i u prirodi i sa njom, nego neki ljudi koji su tu porasli u zadnje vreme, to tako biva. I onda često nailazim na ne znam kako, neka čudna pitanja, kako, pa kako ćeš ti, pa kako ću, pa moraš, pa ti nađemo neki posao, pa oni bi svi da me uposle, znaš. Pored ovolikog imanja da ti nađu još i posao. Da, oni bi da mi nađu neki posao, znaš, da ja budem siguran. A ja nikad sigurniji čovječe u životu ovde. Svoj na svome. Milane, nama večer polako pada. Možemo da idemo da uživamo ono u miru i raju i ovaj video da privodimo kraju. Mi da privodimo video kraju, a komarci da počnu svoj posao. Da vidimo ko će duže da izdrži. Takav nam je horoskop za ovu godinu. Hvala ti na ovom razgovoru. Hvala tebi, Goran. U nekom narednom. Nadam se na ovom istom mestu. Bože zdravlja. Hvala ti, Goran. Zbog prevelikih obaveza oko male Kaline nisam želeo da opterećujem Jovanu snimanjem. Ipak, nadam se da ste uživali u ovoj njihovoj priči, o njihovom zajedničkom životu i da ćete nastaviti da pratite njihov put ka sreći i harmoniji. Hvala vam što ste gledali, ne zaboravite da se pretplatite na kanal i ostavite komentar ispod videa. Vidimo se u sljedećem videu. Pozdrav!